Ja snema odma. Izvadi mi redok, Dušane. Nema me redok, imam ima, ja ovo. Ima Duša. Ovde imam kleš. Što ovde, gde? Kleš, stani, stani, stani. Ovo? Ne, nož. Šta? Šta to? Ja mislim da nije bucov. Snimaj, bucov, vidio sam. Jeste. Klešta raj glavom, bro. A šta da uzmem? Ugle, koliki je. Klešta, klešta, ono zavađa. Evo ih ovde, evo ih ovde, odkači. Evo ga. Gle koliki je. Evo ga. Čekaj, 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 drži, ništa, ništa. Kako zatvoriti? Čekaj. Čekaj, guhati za... Čekaj, čekaj, polako da gumorim. Ima, imamo ime redov ako ti treba. Ajde, može ime redov. Idi, izvadi ime redov, Dušane, polako. Drži kamericu, snimaj. Samo drži prst. Snimi ribu. Iđu ko? Gledaj ga, koliki je! Bravo, Vlado! Snimaj, snimaj, snimaj ribu. Snimaj, snimaj, snimaj do, ribu, gledaj. Snimaj, snimaj, snimaj. To! Snimaj, snimaj. Snimaj, snimaj. Snimaj sad Vladu s klještima kad ga uhvati. Gle koliki je, idi baba. Aha. Ne može ga drži. Idi silim. Ne, šta si, da se prekinula ili dalje snima? Gledaj ovo. I snimaš. Čekaj da snimaš. Slika, idi bre. Ček svaki. Silim, gradi ga. Polako, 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 polako. Bez panike.